Robertson. Poi ne faccio un po' di Izuzetno mi je žao što mislim da se mogu ljudima koji su danas bili u areni, pa i ovim mojima koji su na malim ili velikim ekranima, na širom sveta, pa su najpredniji Srbije, koji nas podrili, koji su podrili ova dva dana. Žao mi što nisam pružio to zadovoljstvo da se zajedno svi popnemo na podijum i da dostajemo moju šestu broncu. Ovaj, s obzirom da sam kraj bronzanih medalja. Ali dobro, eto, mislim, ovo nešto znači. Naći ću odgovor u ovom pitanju. Siguran sam da ću sledeći takmičenje biti spremno. Ima još vremena, još ste vi dovoljno mlad takmičar. Ono, recimo, što je bilo lepo, evo, da uzmemo današnji dan, jeste vaše takmičenje u skoku s Moptom. Zaista ste bili fantastični, delovali ste fenomenalno. Ja iskreno budem baš razmišljao posle 8 skoka modela. Ja sam, meni ovo, to je sve bilo kao samo. Ja nisam ni svestan da sam ja to sve još uradio, nisam svestan skočio 5.10, mislim. Kaže mi rekao je 5.20, a ja skočio 5.10, to je velika, velika stvar. Ali to mi samo pokazuje da vredim za mnogo više nego što sam. Neko što i sami verujete u sebe izgleda. Pa bukvalno kažem, bilo mi je bukvalno kao san. Svaki skok sam radio savršeno. I naravno moralo da je rezultirano E, tako i nama sa tribina izgledalo, potpuno savršeno. Dudaš, hvala vam na svemu, na požrtvovanju, na velikoj borbi, bez obzira nema medalje, ali pamtit ćemo sigurno i ovi gledalci koji su ovde u areni, 12.000, možda i više njih, bodilo vas onako fenomenalno i sigurno su upamtili vaše borbe. Mislim da će cijela svetska atletika pamtiti ovaj pad i da će to biti na snimcima, smiješnim snimcima u ovom sportu, to je moj mišljenje. A šta se tačno desilo? Desilo se da sam izgubio balans na krivini, prosto jednostavno zaletao sam se na taj rezultat, koji, evo, očigledno, mislim, ali ovo je, ja mislim da svi više bojci, koliko god da mi stvarno dajemo sve od sebe, niko na 1000 metara ili na 1500 ne daje baš sve od sebe, jer je uvijek rezervno da se nešto ovako ne desi, ne. Ja mislim da sam ja jedini od svih koji je ovdje bukvalno dao i više nego sve od sebe i zbog toga sam zadovoljan, na letu desilo se dobro što se desilo. Hvala vam još jednom na svemu i glavu gore, bit će bolje.